Joker Out dolazi nam iz Slovenije, dolazi svima na Euroviziji iz Slovenije. Ovo je prva godina, čini mi se da sa Slovenije u poslednje vreme očekuje mnogo na Euroviziji. Da li vam to stvara pritisak? Da li očekujete taj ulazak u finale? I evo, kažu da ste jedno od većih iznenađenja u bivšim republikama. Pa hvala vam, svakako je to lepo čuti. Nešto radimo dobro, izgleda. Sad ove godine prvi put imamo polufinale bez žirija, tako da smo ovisni samo o glasova publike. A sad koliko ljudi zaista glasa za Sloveniju, to ćemo tek da vidimo. Mi se nadamo da dovoljno da prođemo u finale. I eto, mislim, bolje nego to da nastupamo sa maksimalnom energijom koju možemo dati, ne možemo da uradimo, tako da ako je to dovoljno, odlično, ako nije... Sada nastupate drugoj polufinalne večeri, ukoliko se ne varam. Da li je to neki hendikep, budući da u prve polufinalne večeri nastupaju i Hrvatska i Srbija i da ste uskraćeni za, eto, bar tih 12 bodova od bivših republika? Jel će vam to biti otežavajuće? Pa evo, šta da vam kažem, većina država ima barem velike dijaspore, Slovenija nema ni veliku dijasporu, evo nemamo ni komšiluka u svom polufinalu, tako da... Ali uprkos tome vi slovite za grupu koja će se naći u tom finalu, jel vas to negde malo opterećuje? Pa u stvari nas osrećuje iskreno da smo sad grupa koja se smatra za neprolaznike u finale. Ovo vreme pre Eurosonga bilo bi nam baš onako neka muka. Malo je lakše, svako jutro se probudiš pa znaš da barem je energija oko svega super. Ali postali ste miljenici u regionu, jel vam to imponuje, jel pratite generalno dešavanja, da kažemo, na kladionicama? Pa pokušavamo da ne gledamo previše te kladionice, pošto znate kako je, svaka stvar može da ti uništi duha i to nam ne treba sad pre nastupa, mi moramo da se osredotočimo na nastup i da odradimo to najbolje kao što možemo, tako da, ali eto, srećni smo što smo miljenici, evo, ako je to istina u regionu. Mi smo na drugom albumu izbacili 2 pesme u srpskom jeziku, to su pesme Ona i Demoni. Sve si me preduhitrio. Izvini. Dobro, evo sam si pomenuo da ste pevali na srpskom jeziku i da generalno imate dosta, nećeš da kažeš, ali ja ću reći, dosta publike u Srbiji. Da li pratite dešavanja kod nas? Nažalost, Srbije sada nije preterano do pesme, međutim, takva je situacija, ne možemo prekinemo učešće. Kažite nam, da li ste ispratili dešavanje, da li ste razgovarali sa Lukom? Pa evo, ja moram da vam kažem da, dobro, sad smo tu na Eurosongu, moramo da budemo srećni, zadovoljni, da svaki dan, celi dan dajemo intervjue i smijemo se i sve skupa, ali evo, moram da vam priznam da sam pratio, naravno, dešavanje u Srbiji i da me onako konkretno pogodilo. Nije mi bilo lako i ovu noć pre drugog napada, ne znam zašto, ali evo ja sam sanjao da se desio drugo masovno ubistvo i kad sam se probudio prva vest je bila to, tako da me baš onako preseklo. To je bio dan naše druge vežbe, tako da imali smo je baš rano i nije bilo lako, evo. Mene je sada tvoja izjava pogodila, da ne mogu sada da nastavim nešto o pesmama, moraš da me razumeš da govorim sada o pesmi, nije ni trenutak, ali da li možemo da pošaljemo neku poruku i koja je poruka koju biste vi poslali omladini koja sluša vaše pesme, koja vas prati i šta je to što bi poručili današnjoj omladini posle ovih nemilih događaja? Pa evo, ja mislim da naša pesma govori tačno o tome. Živimo u jednom ludom svetu gde smo svaki dan sve više i više okruženi i lažnim informacijama i informacijama koje jednostavno nisu prave za zdrav mozak. Tako da ništa, nagovaramo mlade da se druže međusobno, da se ne boje, da se pokazuju ljubav, nek pričaju o svemu, nek pričaju o svojim problemima. I eto, ako je moguće, svako jutro se probudiš, pogledaš u ogledalo i kažeš da će biti dobar dan. Evo, to je maksimalno što mogu da kažem. Ja, ono što mogu da vam kažem jeste da vam od sveh srca želim prolazak u finale, da će Srbija zaista vam držati fige te druge polufinalne večeri i da zaista želim da se sretnemo u finalu i da možemo onda da glasamo za vas. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala i puno sreće.
Joker Out. Za početak kako ste? Kako vam je u Liverpoolu? Odlično je, Liverpool je krasan, atmosfera je, evo vidite kakva. Imamo čak i sreću sa vremenom, kažu da je Liverpool vjetrovit i hladan i tmuran, što danas, evo, i ovih posljednjih dana nije istina, tako da ja. Ono što smo vidjeli s proba za vaš nastup je, znam da si rekao mojoj kolegici s portala koja je radila s tobom Zoomu intervju, da pripremate 3-minutni koncert Joker Outa. Kakav vam je dojam s proba za sad? Jeste uspjeli što ste htjeli? Jako smo zadovoljni sa svim što smo uspjeli da dostignemo sa probama. Nastup je jako koherentan i stvarno napravljen tako da ima smisao i neku crvenu nit od početka do kraja. Veoma, kako bih rekao, direktan, blizak. Imamo neki intimni odnos sa kamerom, sa gledalcima na televizijama. Evo, mislimo da smo dobro iskoristili binu i da naš nastup stoji tako kako je. Jedna brzinska poruka za fanove u Hrvatskoj. Pa evo, dragi fanovi u Hrvatskoj, mi smo Joker Out, predstavljamo Sloveniju na Eurosongu sa pjesmom Carpe Diem. Nažalost nismo u istom polufinalu, ali evo, hvala vam za ljubav koju nam šaljete. Pošaljite ljubavi za Let 3 koji predstavljaju vas. Svakome treba ljubav iz domaće države i podrška. Hvala vam, uživajte dan, a ako prođemo u finale, nadamo se, ako vam se sviđa naša pjesma, glasajte za nas.